Halo. Da? Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Svidakovca. Aha. Vidao sam oglas vaš za ove tekstove i to. Da. Jel vi to prodajete? Da. Pa dobro, hoćete biti ljubomorni malo da mi objasnite o čemu se radi i tako. Pa eto, jednostavno prodajem tekstove, imam dosta pesama i tako, pa sam rekla da prodajem. A jeste vi već možda pisali za nekog ili on pisao za vas ili tako neki ne, poznati ne, ovo? Ja sam pisala, ima snimljena su dve kasete, dvoje su snimili. A ko, možda ja znam, možda su dolazili kod nas? Pa Deki Mojić je snimio jedno... Deki? Da. Jao, pa Deki je moj kućni prijatelj. A kako mi on to nije rekao? Kako se vi zovete, gospodina? Ja ti Danica. Danica? Da. On je nešto pominjao neku Danicu, ali ne znam da li je to ta, ali nije rekao za tekstove, nego pominjao neka jaja i nešto. Onda znači to nije to, ali nema... Ja pa tek ja znam, mi smo kućni prijatelji kaki, pa to je... Iš kako se mi poštujemo i to. A mislim, je li ostalo još nešto posle njega? Uzeo je on još od mene dosta tekstova, kada je drugu snimao, sad ali drugu snima, ne znam. Ko? Pa on drugu snimio, nije vam rekao? Nije. Pa snimio, ali ne znam ja da li je vaše uzeo. Pa ne znam, nisam se čula u duše sa njim odavno. Morat ću ga nazvat da vidim da li je uzeo šta od mojih tekstova. Još, mislim da li je da. Snimio. Ja mislim da je za Jugodiskoton snimio, čini mi se. Da, jeste. Aha, jel biste mogli, pošto mali tu do mene sa harmoničicom jedva čeka, pošto znate kako, ja sam povratnik, povratio sam se iz Nemačke i onda mali rešio da snima nešto i onda znate kako dete kad navali, ne možda mu odbiješ para, eto tako pomalo i ima, jel, naći će se i onda rekao da vidim. Pa ne, pa on sa pasuljaricom tu pored mene samo čeka jedva da čuje malo. Ja bi mogli li da, recimo, nešto malo tako, ovako, više ove ljubavničke, pa jedan mali tekstić, onako da, samo možda jednu stroficu, tako da vidimo. Da pročitam? Da. Da može? Dobro. Ja sam ne nađem. Ajde. Evo sad će. Evo Hans, sad će teta sam. Ich will mir auf dem mit dem Volkswagen die Sorge. Čekaj bre Hans, nemoj da si Helju. Vada. Pa šta? Ich will mir auf dem mit dem Sünder, Sünder. Pa ja schnell, pa schnell, schnell. Do teta gekommen. Ja, ich will mir schon raus, ich will rumgehören. Wir waren im Geschaffen, im Tag haben wir nicht im Befosset. Wir wollen uns im Kredit. Čuti bre Hans. Da? Halo? Da? Pa, čuti bre, Hans. Pa, vidite kako je nervozan, mali. Alo, slabo govori naše, ja hoću da ga naučim, misli sad da nađem prave. Ama, los, tamo. Halo? Da. Jel nađo se nešto, gospođa? Pa, evo, našao sam tamo, ne znam šta vas najviše interesuje. Pa, znate šta? Ja sam rekao tako neka, kao, onako, ono, sen, kako se kaže sen, tim... Sentimentalno. E, to. Tako nešto, samo da, eto, da vidim ja, pošto, znate kako, mali razume on. On razume, razume, on jeste. On razume, ali slabo govori, znate, nisam imao vremena, sam dosta radio po kanalizaciji i to, i onda nisam imao vremena da... Ali, naučit će on to, samo vi jednu stroficu i on čim čuje, on ima da se raspolože, ono inače dosta je nervozan. Evo grebe ovdje oko mene i tako, evo. Ajde, čas samo jednu stroficu da čujem. Mnogo suza, sreća, mila, izvile su oči moje i još jedna ostale za neverno srce tvoje. Eto, to je ta jedna što se traži. Jel, jel, jel čujete, gospodin, kako prevodi on odmah srce, tatino? Ej, jel, pa šta sam vam ja pričao? Gospodin, ja verujem u vas. Vi ćete meni, ja, evo, samo mi, možda mi kažete gdje je adresa, to mislim. To je na Banjici, kod nas
te Banjice? Da, da, kako da ne znam, pa ja sam u Beogradu bio tri put. Pa to je od na Banjici od okreću tramvaja, ako znate da. Beograd dobro. Dobro, a znate šta, možda mi, čekajte prvo da vidimo jel koliko to sve ovako, jel, znate mi Nemci, mislim, mi ovaj, koji smo, jel, tamo, znate kao to kod Nemaca, marka je marka, pa, ovaj, koliko to otprilike bi iznelo ovako, jel, recimo po pesmi, ili kako vi to napačujete, na, po strofi, na kilo, kako? Po pesmi bacim 40 maraka. 40 maraka? Da. A znate šta, pošto ja nemam stvarno, ovaj, ovako... Ne, može da marke, može u dinar. Ali ja, nemam, mislim ovako otisak, jel to mnogo, jel malo, ja se ne razumem u cene i to, jel, šta mislite? Pa nije mnogo, kad ja čujem da prodaju po 100, po 200, po 300, mislim ja stvarno sam najeftinija, zato što imam stvarno dosta tekstova i onda... Jao, a ja, dobro, pa znate šta, ja isto tako mislim da to možda nije, pa evo, ja mislim da je to najeftinije do sada, ako proverite, vidite, da. Mislim, stvarno se jeftinije. Ali na više kad se uzme, jel se daje popust, ovaj, i to. Pa dobro, ako uzmete više, ja ću da vas častim 3-4 pesma, ako uzmete, na primjer, više pesma. Jao, vi ste izgleda prava osoba za mojega Hansa. Pa ništa, eto, samo, ovaj, ja ću eventualno da se ja, znate, pošto teško se nalazi, evo čekamo ove grčke kamione za naftu, aha, pošto ovdje ima problem, ajne, klajne problem, taj, aha, jel, sa aber gorivo i dizel i to, onda kad mi budemo, ja ću da se javim onda još jedan put, kad mi budemo trebali da dođemo, ja verujem da će Hans, evo ja ću sad ovo ceo da on je snimio to, imamo ovaj kasetofon marke Grudnik i on će to sve da snima ceo dan i ima da ponavlja i ako budemo teli da dođemo, mi će se javimo. Dobro. Vrlo se ljubomorni gospođo, hvala, lepo, doviđenja.